Dobar dan, draga deco. Danas ćemo iz matematike raditi nove razlomke, a to su 1/7 i 1/9. Ovde na slici vidite neke trouglove. Koliko ima trouglova? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Koliko je obojeno? Obojen je samo jedan trougao. To predstavlja 1/7 ovih trouglova. Na drugoj slici vidimo 9 krugova. Koliko krugova nije obojeno? Nije obojen samo jedan krug, a to predstavlja 1/9. Hajde da vidimo kako to izgleda. Vi ćete normalno sve ovo zapisivati, raditi zadatke zajedno sa mnom, zaustavljati, vraćati, sve što vam je potrebno. Imamo ovako. Na sledećoj slici se vidi jedan pravugaonik. Šta sam ja označila? Ovo je 1/7 tog pravugaonika. Koliko takvih sedmina imamo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Znači da jedno celo ima koliko sedmina? Jedno celo ima 7 sedmina. Da vidimo. Ovo je razlomak 1/7. Ovako ga zapisujemo, znači imamo razlomačku crtu, iznad pišemo 1, a ispod 7. I čitamo 1/7. Da vidimo kako ćemo da izračunamo sedminu nekog broja. Sedmina broja 35 je 5, jer je 35 podeljeno sa 7 jednako 5. Kako izračunavamo, znači, ovu 1/7? 1/7 izračunavamo tako što jedno celo podelimo na 7 jednakih delova. Idemo na zadatke. Knjiga ima 847 stranica. Marko je pročitao 1/7 knjige. Koliko stranica mu je ostalo da pročita? Da vidimo šta mi znamo. Znamo da knjiga ima 847 stranica, je li tako? Znamo da je Marko pročitao 1/7 knjige. Kako ćemo da izračunamo koliko je on pročitao? Tako što 847 podelimo sa 7 i dobit ćemo 121. Znači, knjiga ima 847 strana. Marko je pročitao 121 stranu. Kako ćemo da izračunamo koliko mu je još ostalo da pročita? 847 minus ovo što je pročitao, 121, da je jednako 726. Ili, u vidu izraza, možemo to da zapišemo ovako. Ovo je broj strana knjige. Ovo ovde predstavlja koliko je Marko pročitao. On je pročitao 1/7. Znači, 847 minus 121, da je jednako 726. Idemo na sledeći zadatak koji glasi: odredi broj čija 1/7 iznosi 95. Ovo je taj neki broj. Njegova 1/7 iznosi 95. Koliko ovakvih sedmina mi imamo u celom ovom broju? Imamo 7 sedmina. Pa ako nam 1/7 iznosi 95, koliko će iznositi ceo broj? Ceo broj će iznositi 95 puta 7, da je jednako 665. Znači, ceo broj nam iznosi 665. Idemo da vidimo 1/9. Ovo je jedno celo. Prvo ćemo ga podeliti na trećine. Sada smo ga podelili na još trećine i dobili smo, šta mislite, koliko iznosi ovo ovde? Ovo ovde je 1/9. Jedno celo ima 9/9. Hajde da prebrojimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jedno celo ima 9/9. Hajde da vidimo kako se zapisuje.
1/9 se zapisuje na sledeći način. Razlomačka crta, broj iznad i broj ispod razlomačke crte. I ovo čitamo 1/9. Ovo nam je imenilac, ovo je brojilac, da se podsjetimo. Kako ćemo izračunati 1/9? Devetina broja 72 je 8, jer je 72 podeljeno sa 9 jednako 8. Znači, kako računamo 1/9 nekog broja? Tako što jedno celo podelimo na 9 jednakih delova. Da vidimo kako to izgleda u zadatku. Miloš ima 765 dinara. 1/9 novca je dao za svesku, a ostatak novca za knjigu. Koliko košta sveska, a koliko knjiga? Da vidimo. Miloš je imao 765 dinara, jel tako? 1/9 novca je dao za svesku. To ćemo izračunati 765 podeljeno sa 9 da je jednako 85. Znači, toliko košta sveska. Ostatak novca je dao za knjigu. Ako je on imao 765 dinara, a 85 dinara je dao za svesku, kako ćemo izračunati koliko košta knjiga? 765 minus 85, ovo je sveska, i dobili smo da knjiga košta 680 dinara. Idemo na sledeći zadatak. Izračunaj koliko iznose 2/9 broja 918. Ako ovim kvadratom predstavimo taj broj, to je broj 918. Šta mi moramo da izračunamo prvo? Mi moramo prvo da izračunamo koliko iznosi 1/9 tog broja. Kako ćemo to odraditi? Tako što ćemo 918 podeliti sa 9. Međutim, mi u zadatku nemamo 1/9, jel tako? Nego imamo 2/9. Znači, moramo da izračunamo još 1/9. Pa na koliko mesta imamo? Na 2 mesta. Ovo nam je brojilac, broj, jel tako? Znači, uzeli smo 2/9. I, znači, imamo zadatak 918 podeljeno sa 9 i puta 2. Jer na 2 mesta imamo po 1/9. Ovo nam je izraz koji ima deljenje i množenje, znači radimo redom. 918 podeljeno sa 9 je 102 i puta 2 jednako 204. Nadam se da vam ovo nije bilo teško. Vi ćete za domaći da uradite zadatke iz radne sveske sa 98. strane, a mi se vidimo danas u Zoom učionici, pa ćemo nastaviti vežbanje. Doviđenja.